Fil samo kad se ispeče, ovdje su za bruskete. Već su urađene. To je na kraju, da. A ko se folira? Čekaj ljubav. Ivana se folira. Što dalje? Drago mi je kad neko radi. Gdje je Ivana? Gdje je Gulšah? Samo da dođe moja vlast, sad ću ja to pocepati. Ćeš pocepati srećom, babina. Nema ovdje neko ko se šlahta, ko parazita. Šlihta. Koji se ne meša i ne bori se protiv zlo i loše ljudi. Da kaže drugima, a napada nekog da to radi samo i ne sikirajte se. To što radi parazit, to propisuje drugima. Ako postanem sultan, bit će veliki sastanak. To će ukriti sve u kuće, kućane. Kod mene nema zajebancija, ja znam kako šta ide u igri i kako se neki ponašaju, sa kojim objektivom se tako ponašaju. Neki imaju normalne razloge, neki nemaju. Evo, Hatidže, za šta je ovaj luk? Da, još malo dodamo senfa. Evo, ja sam uhvatila da čistim. Odmah malo vode, a da dodamo i malo soli. Količina, znaš. Molim? Sad ću ja još malo luka. Hoćeš malo vode da dodamo? Ajde. Evo. Žaku. I ostavi, kad budeš napravio, jedan deo, nećemo sve dosjetiti. Da završavate vašu klopu, jer ove moje bruskete kad ih stavimo u renu, treba im 15 minuta maksimum i to je gotovo. Da, evo mi smo skoro gotovi. Ovo nije đubre, Dušo. Đul Bekir. Ne, Đulnihar. Recite. Ljubavi, ovo nije za đubre, ovo je meni posle sokove i sve, tako da znaš. Odlično. Ovo što je lepo ispalo, super. Aha, preokrenuo si ribice, jo, bravo. Tako. Odlično. Da to sredimo. Ostavimo malo da odozgo polijem i ovo. Kad budem tu stavila to nam je osnova što god da jedemo. Ovaj krompir je super, baš lepo. Da si ti odgovara na to što god uz to ide. Tako. Najbolje da se lepo najedu ove posto. Izosuči se. Pa da. Ovo je salata u 2 boje. Sa ribom uvijek najbolji ide krompir. Ovo ću odmah staviti. Čim bude narast, bude uredno komentar odmah staviti. Da. Kuren. Tanice, tako bar da budemo mijeni, ako ne traži da ne psuješ non stop, da ćemo bar imati mir kad budeš u tanici. Ništa se ne sikiraj. Higer alfa. Joj, na lomači, lomača bi bila, jao. Kako su nekad ljudi uživali. Ništa se ne sikiraj. Pa gledaš kako cvrči. Da je pečemo na sunce. A i na ražnju može, razan je. Meni je ovaj plato spreman. Nema. Mogu ja ići. Čekaj da odem u novu furu. Ali tu imamo zajedno. Danas, majko, ženiš svoga sina. Ženiš svoga sina. Danas, majko. Ko pazi ovu ribu? Ja. Ljudi se da ima koji se vole, a ne koji se mrze. Dobro, ovo je za sve nas. Ja mislim da znam sve te sekund. Vidi ovog tamo sultana. Nije jedan puta obukao sintetičku ovu stvar što i mi svi nosimo. Evo. O? Hatidže. Ne mogu da sve mogu u renu. Za 15 minuta mi je gotovo. Čekaj. Može.
Jer ako vaša klopa nije gotova za 15 minuta, onda moja klopa bit će suva i zgodna. Dobro, dede. Kad je svadbina? Kad je svadbina? Svadba. Kad je to? Večeras. Što mi sad radimo sve sada? Pa to je sada. Će biti svečani ručak. To je to, sve grlo sirene. Dobro. Čekam 5 minuta. Kaže kući kako se vlada. Aj mi preokreni ovo. Jel možeš ti, Željko? Šta? Dođi. Da. Molim te. Ovo. Mi ćeš to pazi. Ne mogu ja da se približim. Kako ja ne znam to? Dve i dodaš vode. Lumbe su posne. Od čega se prave? Ajde sad, samo ćemo ovo da iskoristimo. Daj 3 komora. Jesu ti lumbe posne? Molim? Jesu li posne tulumbe? Kako mogu budu tulumbe? Jao, ukućanke, brate. Nismo dobre. Pa sad hoćeš ti da nas pustiš, veliki brat. Da kuvamo. Da kuvamo. Sve ukućanke, samo devojke. Pa jest. Jel kuvamo ili jurimo non stop u ispevodevnici i radimo zadatke? Mogla je bar da ode jedna. Pa to je uzbudljiv dan danas. Ajmo u kućanke. Majo, evo celu pomoranđu stavi ovo kao dekor, vidi. Sam mogu uvijela ovako. Negdje da stavimo. Ajde, sačuvaj mi ovdje. Sketama ili tako Da, nešto. stavi mi ovdje, ajde, može. Nešto ćemo smisliti. Ajde. Daj ovdje ove, idemo tamo. Hurem! Hurem! Ti još nisi jeo ništa, jel? U ispovedalnicu! Ne jedem na ovu svadbu nikad u životu. Moje tulumbe samo ješ. Imam dosta kalorija u mojih tulumba koji ću dati kome jagod koji ću da preživim 3 dana. Ajde vidimo sada kako će ceremonija. Neću pipnuti to. Ona sad tu da pipam nekom neželjenu svadbu i plus tebe ona kao će da izbaci, neću. Samo ako neka pisne sad, znači... Ali nije mi još rekao kako misli. Mislim, pošto ona stavila uslov. Ha! Majku ti jebe, mislim. Ona od početka na daska. Nije ništa poštovala. Nije ni jedan puta igrala tamo. Nije ni jedan puta radila baš nešto specijalno da pomaže da jede. Ona je isto sluškinja. Usput svima život ovdje.
Samo nas psuvala, zagorčala nam život. Sekla je milion puta kad je on pričao. A gluposti da ne govorim to više, jer sve što izgovori je glupo. Samo ne znam kako je brat to s njom riješio. Psuje sa svih strana, znači, i stvari koje ne bi smjela nikada kaže. A mi se ne probudimo, kažem, smo sad vreme da služimo. Što ona nije kaže, nije jedan puta kad vređa ljude po stvari koje ne bi trebala da vređa. Izgleda da je miljenica. Nego mi smo mnogo dobri. Sljedeći put kad nešto kaže što znam da ne smije da kaže što je tamo, ima odmah da idem tamo kažem, hoću kaznu odmah. Tako. Sljedeći put kad mi kaže devojčice... Ajde, ovo ovdje što je bilo sad. Devojčice ili tako nešto, odmah idem tamo, hoću kaznu. Ma sa majkom Sultanijom što je bilo, dok smo gledali... Gdje je kazna? Pa to je dovoljno bilo, da kaže da je to psihičko nasilje. Koje je kažnjivo. Ma nije nikad kažnjivo. Za izbacivanje. A ona tražila da ja budem izbačen što se ruku zavrnuo. Nisam ja dirnuo ruku. Juče da me tuži kad izađe. Ja se kunem na sve što imam, da kad izađem svaki put kad ću moći da je lomim po televiziju, lomit ću je. Znači, lomit ću je. I ako nije tema Maja Nikolić, ima da bude tema Maja Nikolić, da kažem, to je kretenuša. Tako je. To treba sahraniti sa u njeni gluposti. I sve ću govoriti što je govorio. Mene nije uopšte blam, da sve to uživo. Bilo koje pitanje, ja ti okrenem. I onda krenem. Ona genetska greška, škarp, srpskog roda i to... Sve ću izneti, sve. Ne donoće ometeno u razvoju. Dragi gledaoci,